Haos, Adam Đugani totalno je van sebe nakon što ga je njegova devojka Tamara Nikolić, poznatija kao DJ Tamaris, iznervirala. Bilal Brajlović pokušavao je na sve načine da smiri prijatelja bezuspešno. Nemoj to je Adame, rekao je Bilal. Marš klošarko, ona će da dolazi ovde kada mi je loše i da mi k, rekao je Adam. Dođi, ajmo da zapalimo, rekao je Bilal. Neću, rekao je Adam. Ajde zbog mene, rekao je Bilal.